vidite da vi niste novinar. A ne, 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 ne. Ja zapisujem narodne umotvorine i neobične retke reči. Aha, svaka čast. Da, pa neko mora da vodi računa o bogatstvu ovog naroda. I gde si zapeo? Da izađem, da izađem. Gde da izađeš? Gde da izađeš? Mesečina. Da protegnem noge na mesečini. Gitaru da ti dam, da sviraš serenadu. Tu ima da sediš da sucrljaš.